britkog jezika, kao i uvek tema koja već mesecima uzburkuje javnost jeste čuveni ljubavni trougao koji čine Aneli Ahmić, Tanija Dobrović i Jasmin Durđić. Niko nije dao do sada da ostane im u novu temu, pa ni sama Maja Marinković, koja je više puta isticala da je na strani svoje prijateljice Starlete. Naime, ona je sama otkrila kako će se u Beloj kući osvetiti Aneli Ahmić u ime svoje drugarice. Od trenutka kada je Maja Marinković kročila u Belu kuću, krenule su mnogobrojne spekulacije da je upravo Dobrovićeva spremala Maju za ulazak kako bi Aneli poslužila hladnu osvetu. Sada se oglasila Stanija na svom profilu i stala na put svim navodima, a ujedno i otkrila o čemu je reč. Što se tiče Elite, Maja je sada fantastična, pošto vidim da ste kolektivno svi u zbunu, pojasnit ću vam neke stvari. Ja sam Maju spremala za pobedu, a ne da nekog dira ili gazi, plus par keča u rukavu oko zafali. Podrška za nju, jer ovo vređenje od strane Rošavog je negledljivo, a i njegova žrtva će uskoro Ali Babu od blata da pravi. Kokici, uživajte. Presek mog uticaja pokazat će se u julu kada bude proglašenje pobednika, istakla je Stanija.